Ne može. Ne može, Đuro, ne? Idemo, ekipe, neka se spreme! Ne može, pa ćemo zato da stane bok te jel. Ha! Ajde, spremite se, da ovo završava, može nas kiša zemljati. Do finale. Plako, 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 stop, stop, stop. Ulakli su i sada u pičku. Neka se spremi ekipa teže. Zajebali su sada.